Ispred Skupštine, ovoga jutra sa nama Nataša Stanisavljević, gradska sekretarka za socijalnu zaštitu. Nataša, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Kako se osjećate? Pa znate šta, još uvek su emocije pomešane. Sada, evo kad gledam sa ove distance, znači u odnosu na sve ono juče što se desilo, sada se osjećam još hrabrije i osjećam se negde još snažnije gledajući šta smo koleginice moje i ja uspeli da uradimo. Mislim da je ono juče poruka ka svim ženama u Srbiji, nasilje se ne trpi, stop nasilju nad ženama, nasilju i fašizmu nema mesta u budućnosti Srbije. I to je glavna poruka koju smo, kažem, koleginice moje i ja uspele da iznesemo do kraja u toku jučerašnjeg dana. Nataša, vi ste bili na licu mesta, mi smo pratili koliko smo mogli ovako iz studija. Možete li nam objasniti šta se tačno dogodilo? Evo, čitamo i danas i naravno novine pišu, juče smo čitali svašta sa lica mesta, fašisti opet tuku žene, Boško Bradović sa sileđijama upao u Skupštinu grada Beograda, napali žene koje su imale sastanak o rodnoj ravnopravnosti. Nakon toga su se pojavili neki tekstovi i čitala sam neke komentare gde kažu kako su namerno žene postavljene da se brane. Kako ste, jel se vi mogli da pretpostavite da ćete imati takvu vrstu upada i napada? Kako je mogao da pretpostavim? Mi smo imale unapred organizovan skup o rodnoj ravnopravnosti. Isti takav skup smo imali pre 10 dana. To je sednica Saveta za rodnu ravnopravnost na kojoj smo razgovarali o saradnji sa lokalnim savetima za rodnu ravnopravnost. Naš skup je, znači, naravno, radionica bila najavljena, mediji su bili pozvani na nju i na tom skupu je bilo preko 100 žena. Zato je bilo i ovoliko medija i fotoreportera i izveštaja. Dakle, to je samo jedna scena koja je delovala kao da je namešteno, u stvari, apsolutno i to sve organizovano. Mi smo bili na svom radnom mestu. Nama je mesto tamo, mi tamo radimo. Tamo su došle žene da bi prisustvovale radionici. Kako sprečiti nasilje? Kako prepoznati nasilnike? Savet za rodnu ravnopravnost, koji je osnovan 2016. godine, taj savet postoji 4 godine, redovno održava sednice saveta, se bavi osnaživanjem žena. Ovo je bila ilustracija vašeg skupa, primer nasilja. Ono je bio skandal, ono je bio praktičan primer nasilnika koji su, oni su upali na naš skup. Šta su oni hteli zapravo? Oni su upali na naš skup. Znači, oni su nasilno hteli da uđu u zgradu Starog dvora. Da li su hteli da vam daju neke predloge, da se čuje njihov glas? Ja ne znam šta su oni hteli. Jesu se oni obratili, ušao je Nikola Jovanović jedin. Oni su, jeste, Nikola Jovanović je ušao, ali oni su, jedna od informacija koja se pojavila jeste da su oni došli da predaju određene zahteve, da predaju, nisam ni ja razumela do kraja šta. Ali pazite, vi blokirate rad institucije. Oni su rekli, pošto sam gledao na nekim kanalima Boško Obradović, on je rekao da su oni došli da vide šta radi gradonačelnik. Čekajte, molim vas, je li ono način da vi dođete sa pištaljkama, sa sirenama, da dođe onoliko ljudi? Je li ono, drugo da vas pitam, šta će Boško Obradović ispred Skupštine grada? Je li on odbornik Skupštine grada? Da li je Boško Obradović? On nije ni stanovnik grada Beograd. Je li to način? Je li to način da vi dođete onako? Je li on odbornik? Nije odbornik. Je li ono način na koji vi dolazite i uručujete bilo kakve zahteve? Pa se mi sećamo šta se desilo vašim... A ni odbornici ne smeju da dolaze u Skupštinu sa demonstrantima. Na onakav način sa demonstrantima. Ono što se juče desilo je bio skandal. Vi ste svesni šta se desilo vašim kolegama sa Radio Televizije Srbije? Gde su upali sa motornim testerama. Mi imamo jedan obrazac i ponavljanje nasilja. Nasilja prema svima koji misle drugačije. Znači, fašista Boško Obradović i njegovi pomagači, Đilas, Jeremić, koji je to politički program, da vas pitam? Koji je to politički program? Da li ste se vi žene uplašili od njih? Mi se jesmo i to negde juče kada smo sve i rezimirale i malo cele, kad je prošlo, smo shvatile. Mi smo izašle, mi ne... Ono što je nas negde, i posle kada sam premotavala i kada sam videla, znači što je nas negde i najviše iznerviralo, vi imate izjavu Boška Obradovića, fašiste, koji vam kaže ja sam određene žene hteo da pustim određene ne. Čekaj, ko si ti da određuješ ko može da izađe, ko ne?
Sti gospodar života i smrti. Kada su stali na vrata, on je rekao, čak se i pohvalio, određene žene sam hteo da pustim, određene ne. Pa ko si ti da određuješ ko će da izađe iz grade, ko ne? Mi žene smo juče... Dok se jedna žena borila za vazduh, skandirali su, ta žena je bila pored mene. Jeste, to je bio... Evo i sad kad pomislim na to, potresem se, to je bio najgori primer. Mi smo naravno odmah pozvali hitnu pomoć koja je došla, žena pored. Znate kako je to atmosfera bila? Vi imate atmosferu gde vas vređaju, gde viču, upirili su megafona nas, sirene, skandiranje, kao na fudbalskoj utakmici. A ispred vas stoje koliko nas je bilo u tom trenutku, 30-ak nejakih žena. Naravno, na kraju smo mi pokazali koliko su jake žene u Srbiji i kako možemo da se odbranimo i da oteramo nasilnike. Ali vi pogledajte stariju gospođu koja je pozlilo. Vi vidite, mi smo tu pored nas. Evo, ona je pao ovde. Da, vi vidite u stvari na ovim snimcima koliko je sve to potresno izgledalo i kako je to bilo uživo. Ali pogledajte, niko od njih, ni u jednom trenutku nije prišao da pomogne toj gospođi. Vi u tom trenutku, dok se ona bori za vazduh, znači ona je onesvestila, oni skandiraju, oni svesti se, oni se smeju. One svesti se, da li vi možete da verujete takvu neljudskost, da je neko bar prišao gospođi, pitao kako je, da li treba da pomogne nam, da je možda prenesemo malo od te mase, gde ona nije imala vazduh, ali pogledajte njihovo skandiranje, smejanje. U tom trenutku se onako podrugljivo i smeju kao da je to sve iscenirano. Pa čekajte, molim vas, starija gospođa koja je pala, je li to ima igde? Da li ste videli taj način njihovog ophođenja prema ženama? Videli smo da ste u suštini dobro prošli, s tim da su bili čak i fizički pokušaj na vas. To se kasnije desilo na jednu od koleginica. To se vidi na snimcima, da. I što je najgore, to vam je odbornik Skupštine grada. Pa to vam je odbornik, predstavnik fašiste Obradovića, Đilasa, Jeremića. Odbornik takozvanog Saveza za Srbiju. Čemu pričamo? Čovek koji je došao, zamislite samo... Ali evo u danasu. Režimska zloupotreba, vlast i odbranu. Pa čekajte, a jel nije napad na žene? Pa zašto nije napad na žene? Čekajte, šta se juče desilo? A kako mogu da pišu režimska zloupotreba žena u odbrani vlasti kada ste vi bile na vašem radnom mestu, na zakazanoj sednici? Mi smo bile na svom radnom mestu, mi živimo u demokratskoj zemlji. Vi niste od nekuda došli, vi ste imali zakazano. Mi smo imali naravno zakazano. Oni su nezakazano na neprijavljenom skupu došli. Znači, vi pogledajte samo, i pritom ih je pratila kamera samo jedna televizija. Pa čekajte, molim vas. To je bio direktan prenos na N1. Jeste, pogledajte to. A mi smo imali, znači, naravno, prijavljeno, najavljeno, gde su oni došli i prekinuli našu radionicu, na kojoj je bilo preko 100 žena. I zato su žene i bile na prvoj liniji odbrane. Mi žene, i to je najveća ponos jučerašnjeg dana, što su žene, juče su žene pobedile nasilje. Žene su oterale nasilje, jer mesto nasilja i fašizmu nije mesto u Srbiji, to nije budućnost Srbije. I to je poruka jučerašnjeg dana. Jer vi pogledajte samo njihov obrazac ponašanja u prethodnom periodu. A šta su radili? Vređali premijerku, vređali predsjednicu Narodne skupštine, vaše koleginice novinarke, Gordana Uzelac, Mara Dragović, upad na RTS. Pa vredne radnike gradske čistoće su uvređali. Pa pogledajte samo na protestima, nosili su vešanja. Je li tako? Pa su pretili vešanjem predsjedniku naše republike, motorne testere. Samo vi pogledajte, znači, je li to budućnost koju nas čeka sa njima? Pa oni su nama pokazali ko su i šta su oni. Šta je njihov glavni cilj juče bio? Pa da blokiraju instituciju sistema. Ali žene su to, su te koje su juče ustale i pokazale i dokazale da nasilnicima nije mesto u Srbiji. Da li su se oni, ma koliko nasilni, osramotili za žene? Naravno da jesu i ja mislim samim tim kako su otišli da su im žene jasno pokazale gde im je mesto. Pobedile smo nasilje. To je veoma važno i to je poruka Mariću ka svim ženama u Srbiji i našim građankama. Ustanite, borite se protiv takvih nasilnika. To je glavna poruka. Ja samo gledam u toku jučerašnjeg dana koliko smo dobili poruka podrške, koliko su nas je žena zvalo i muškaraca da nam daju podršku, jer su stvarno svi negde, kad pogledate, stvarno se dosta toga izdešavalo. Ono što je naravno i nama jako važno jeste i sama podrška predsjednika Republike Aleksandra Vučića. To je negdje kad smo naravno dobili njegovu podršku, jer vi pogledajte, mi sad živimo u jednoj snažnoj i modernoj Srbiji.
Nekima to ne odgovara, znate. Ako pogledamo, pre 6 godina bio bankrot zemlje, pogledajte sada kako nam je ekonomska situacija, pa ja razumem da njih bole rezultati. I da vi nemate neku političku ideju i program koji možete da parirate rezultatima. Ja u gradu Beogradu mogu da odgovaram za svoj posao koji se bavim, to je Sekretarijat za socijalnu zaštitu. I tu vidim jasnu razliku šta je bilo pre 4 godine, šta je sada. Ja razumem da oni nama ne mogu da pariraju sa rezultatima. Ja razumem da oni nemaju politički program. Ali šta je onda izabrano? Njih politički program je nasilje nad ženama. I predsjednik Vučić je izjavio da neće tolerisati nasilje. Oni su skinuli ogradu sa Trga Republike. Jeste vidjeli posle šta se desilo? A njima očigledno smeta rekonstrukcija Trga Republike. Njima sve smeta. Mi bi pogledajte njima. Zato što smatraju da je to namjenski rađeno da bi se zaustavili protesti 1 od 5 miliona. Pa vi nikad više gradilište u Beogradu niste imali. Pa pogledajte kako se razvija Beograd. Pa je vam samo podatak govori da vi 20 godina niste imali ni jednu fabriku u Beogradu. Pa je pre 2 godine otvorena Meita. Pogledajte samo koji je broj građevinskih dozvola izdat u Beogradu. Beograd se razvija. Beograd je jedan veliki evropski grad. Pa njima smeta ta razvoj Beograda zato što su pre 4 godine ostavili dug od milijardu. Svako ima pravo da mu smeta, ali nema pravo na nasilje. Naravno, nema pravo da dođe i na žene. I na žene po najmanje, naravno. Potpuno bez nasilja. Pratit ćemo priču. Nadamo se da nećete više imati ni blizu ovakve situacije. To je veliki pretrpljeni stres. I ne samo žene koje su bile juče na licu mesta, nego svi oni koji su gledali šta se to dešava u našem gradu. Hvala vam, Nataša, što ste došli, što ste nam ispričali, što se dogodilo. Hvala vama.